Osnovna ideja regionalnog inovacionog startup centra je da novim kompanijama, start-upovima pruži podršku u nekoliko vidova. Jedan vid je vid savjetovanja, šta znači život, šta znači početak života jedne mlade kompanije, kroz šta će ona proći i kako da se ti mladi preduzetnici pripreme na to. Drugi vid podrške je vid podrške gde je, da kažemo, praktično njima omogućeno da koriste računare, monitore, štampače, imaju prostor kantine. Za grad Suboticu ovaj regionalni inovacioni startup centar znači da po prvi put imamo jedan akcenat na inovativnim kompanijama koje su pokretač razvoja svakog društva, pa tako i da kažemo, grad Subotica dobija jedan prostor gde može da usmeri mlade ljude koji imaju nove ideje i koje treba sutra da donesu neki iskorak ili boljitak u razvoju privrede ovoga grada.